Snimamo. Momci, jedan pogled samo za... To, to. Tako, tako, to, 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 to. Ovo je top. Padi nama bilo sice. Kao ptica. Ali bukvalno kao ptica. A dobro, nije toliko visoko. Da, da, da. Ali bila više na zlati broj. Kad bi pao, dosta. Samo što je ovo brže. Da snimimo ove žene. Aha. Mm. I još jedna staje gore na vrh, kako bi sliku. Ja da ovdje ne bi sliku. Ovo je špecijera, zato.